Смотрите. Ali sad dolazimo do glavnog dela. Fantastic, what about you? I'm always good. Yeah?
sada da vidimo. Treba kupiti jedan poklončić. Za jednog dečka, što peca CD-om, što peca basam, ovako je nešto iskupio. Naručio, ali ove zelene bolje. E pa druže, neću da ti imenujem, zašto se snimam. Ovo ti poklončić od mene. Nadam se da ćete se svidjeti. Ako nađem još nešto, možda te počastim. Šta je, šta je mišljaju se. Preskočemo nešto. Kao što možete da vidite, ima svašta buka. E, ovo je kupo, ovo je Gary. Jemamo to. Što sam mu ja uzim? Prosto. Da, da, sam neki. Koga je dobro. Ovo da plati pa sa majkom. Strune, koliko hoćete. Sve za basa i dalje. Za nas nešto što može da se, što ove, možda čovjek ima da se prode 40 konja.
aluminijum, traker, tamo vidite držače za štap, tri sedišta, sve. Četiri sedišta, ovo je već kur. Imamo cenu, samo koliko bi to koštalo, 14. Da vidimo šta ima još sve. Jedna hiljada elektromotor, traker isto, trh i naravno 75 konja. Ima svakog sranja ovde. Cene motora četvorke, nećemo, nadam se da smo mi u Srbiji prošli to, ali evo devetka, ima cena 2600, da, 2100, eto, 15 konja. Tamo neću ni da idem. Ovako, ludilo što sve ima. Leti.
sve bi kupio ovo, recimo. Majke. Kad naprave poslastica materi za nas, pecaroš. Ja. Bog čega? Pa da budeš pecar. Ja mogao bi ja to i u Srbiji, ali nikad ne bi kupio. Da, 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 ja. Ja mogu već da opravam štapu. Ja rekao, nije valjda ovo... A ja, koliko je dobra ova lampa, bret. Za pecanje vrh, bret. Još jedno ću da izmijeniti. Šatore nas ne interesuje, va? A šta, nemaju više od ovih, bret? Šta je to? A za kafu i to. Možda izgleda po limenka, broj. A ne, ovo je onda da su, da hladi. Da. Uzmiš limenku, ubaciš unutra, nego je meni trebao ono, evo ga ovdje, da. A nije moguće da imaju samo ovo. Ne moguće. Pa ima samo to, mora da ima s druge strane još nešto. Ma jo? Koji krš, breć. Nema, to je to. Stvari, mora ona da se kupi dodatak izgleda. Gdje mi pusti. Evo još ovo. I onda na onoma, jebi ga ona, neće, ne te kupujem. A, nije, nije, eno ih tamo. Thank you.
Thank you. Do you have bags? Thank you.